Ovdje je ulazna. Ulazna rupa. A tamo je gore izbilo. I onda je mene posulo tamo tu. Šta si ti pomislio kad te već? Pa nisam imao kad ne mi, pa gotovo je rekao. Izvukao se prvi put iz saobraćaja, nisam umro. Ujeli me sršljenovi jedno 20 i bio sam i tad u kome. Čuj, 20 sršljenova, gdje najmanje. Je to? Gdje je to bilo? Bilo na tavanu. I bio neka utakmica, boksija, antena bila gore, ja sam popio da napravi antenu. I vidi nešto bijelo veliko. Ja nisam znao da je to kuća od njih osoba. Ja štakom ono sruši. A velika kosa, kad je to nabilo, sve uglavno bilo. I bio ovdje susjed. I odmah sam tražio auto, je već odmah u bandek za jedno 10 minuta. Pa je spao u bandek? Pa ništa ja ne znam. I u bolnici? Bila bolnica u crkvi. Tek došao sebi poslije tije, te ne znam koliko. 5-6 sata. Infuzije, one injekcije. I to preživio. Danas kad je luplo, rekao je ovo, čini se ne preživio. Samo je sad ovo mračno, nema li svjetla. Ja šta je ovo? Ja, devok. Ja ovdje sjedio. Od ota je udarlo i ovdje izbilo. I ovaj prozor izraštalo i ovdje. Izbilo ove ovdje u struje. I do ovdje neki rupa, isto od gelira. Pa jesi se trepu? Moj izbelšlo me nije. A? Ma sjedio, samo nisam znao ništa iz to. Jasta sam. Pa po meni sve bilo malo te i zadimilo se sat, izbilo struje. A u koliko je sati to moglo biti? 20 do 12. Kad je grmilo danas? Joj, joj. Da. 20 do 12. Pa štaš sad bez struje? Ne znam, ja. Pa tražit ću nekoga nešto. Nešto ću. Pa šta je ovo, sve po kauču? A po ovo vidu ovdje, ova me kutija, poklopac od kutije pogodio u mene. Da se vam odbilo. Vi ste ovdje amolja. Još sam ja usklanio. I evo ti sve usklont kad... A Bog mi dođe ovaj odvrata da mi pomogne. Pa jel ti pomagao? Šta, kako? Ma nije još niko. Pa kako živiš inače? Imam socijalnu pomoć. Koliko? Pa 90 do 100 maraka, neka 90. Zavisi kako valjao iz budžeta. I baš da tebe grom pronađe? Ja ovdje sjedim, vidi koliko je blizu, pola metra. I tako to. Pa štaš sad, kako ćeš ovo sve riješiti? Pađe ga sutra, pa malo ću ovo čistit, a ne znam šta ću sa strujom. Pa jesi se prepo, ja šta si? Ja, pa nisam imao kad se ni izbeuslo me, to tamo. Poslije mi je bila muka, kad sam ugledao ove rupe, vidi ovdje i gor probilo garnižu, ono. Otkud je kovo? I dim bio, pa je otvorio vrata, rekao, zapao se ovdje sve u... U helač. A kiša lije, nit mogu napolje, nit mogu unutra. Pa koliko je ova kuća stara? 48 je pravljena. Blizu 80 godina, ono. Pa ja. Kad se drugi svjetski rat završio, stari je pošao praviti. Pa otkud ti u njoj? Pa ostao najmlađi. A to je vaša obiteljska kuća? Ja. Sto najmlađi, nastradao davno, nemam ni penzije, ništa, tako sam morao ostati. A koliko imaš godina? 59. A jesi mogao kakvu privest? Ma ko će kad nemaš? Neće te niko. Upe vam bacalo udaralo. I sad, evo vidite ga izbalo konjega sve, evo vam sami strani. Bio samo ekstra, nisam izbalo da ima neki ekstra, ja ga vratio posle. Izbilo ga. A ja sve isključio, što da je bilo uključeno, ima plazma. A prije na minut isključio. Grmilo ja isključio. I tako da je i to me valjda spaslo nešto. Pa dođe li ti, imaš li prijatelje, imaš li familije, rodbine, pomogne li ko? Pa ima odvrata mi, pomognu vi.
Ojca i braća umrla, ali ti moji i ovo djeca. Pa oni pomognu. Pa prokišnjavali kuća? Pa nije, prošle godine mi je od brata ovaj sredio malo krov, bo još to je bilo kislo. Ali on je malo ono popravio. A ima li nešto da bi ti bilo, evo, potrebno nešto? Da li... Pa, ne znam, nije. Hrana, garderoba, namještaj. O sad mi je, ne znam, nije još, ne znam ja ništa, koga ti mene nisme ušla. Pa je li dugo... Struj, ne znam kako struj napraviti. A je li dugo trajala grmljavna ovdje? O, jesu jedno pola sata. 20 do 12, pa tamo do 12 nešto. Jes, tutnjalo je. Dobar čovjek, mi smo prijatelji godinama. Od, kako se od mali nogu, razumijete. Dobri smo prijatelji, čovjek je teški invalid, pa malo pomažemo i tako, razumijete. Ali evo, grom je danas. E, danas je grom, ja sam čuo to, danas bio sam na fasadi i istu sekundu sam došao u gore. I u kakvom si ga stanje zatekao? Ha, nikakvo. Čovjek je se izgubio, ne zna kuće. Prestrašen. E, ipak je to devastirano, tamo vidjeli ste u kući kakvo je stanje, tako da ovoga... A je li neobično da u ovom kraju pucaju gromovi? Pa, kod mene isto lupilo. Je li? Prije par dana, ovoga, i u mene je devastirano kod materne kuće. Je li velika šteta, šta je? Izbilo, bo ja šta je, izbilo od bojlera, izbilo sve u hodnik tamo. Baš grom? Da. To prije par dana kad je bilo nevrijeme. Pa jeste uspjeli šta... Nisam danas čekao majstora da spoji indikator da se to uradi. Pijesak je, ne može se ono opisati. To je, ja sam mislio da oslijepi, da će oslijepiti. I onda odnog bljeska, onda udar i nema samo tutanju. Ja ne mogu se ja opet. Ne mogu se, ali ne mogu opisati to. Ja mislio da oslijepi, neću više rekao. Je li toliki bljesak bio? Toliki je bljesak bio, pa... Sad mi je još ovo lijevo ovo tu. Dok je izbilo sat. Valjda blizu onoga je udar. Nije bilo, nije bilo ni metar. I kada je me posulo po mene onaj od one malte. Ja? Prašina je tu. Ja. Ali ja sam onda i zapušao se. Ja mislio, gori kuća. I ustao sam, otvorio vrata napolju liva i otresao se puno po mene malte. Evo, zdravstveno stanje, šta je s kukom? Pa tad kad sam nastradao, bio sam mlad i nije se moglo tad raditi. Uh-huh. I prošle godine, prije ove korone, sam bio boli me noga i išao kod ortopeda u travu. Uh-huh. I on se tu slikali i kaže, pod hitno mijenjati kuk. Kao sad može se to raditi. Ja? Ali pošto treba, ne znam koliko mi je rekao, da li ili od 800 ili 2800. Maraka? Ja, za operaciju. Pa valjda mi malo nešto socijalno, kako mi on objasnio, kako ću drugi pare. Pa ja ne možda... I da sam odustao šta ću. A i sad ova korona i ne bi mogli rad da... Tamo sam išao pred mu koronu. Tad me uputio doktor tu da... A ako bi se našli donatori neki da ti pomognu, bili to... Pa savjetuo sam se, kaže, doktor mi rekao da garantuje 99%. I da bi kao bolje hodio da...